Kome to sad cipaš? Nikome, vraćam mesto, ne može krivicu, pošto se njegov, neće njegov, nije njegov. On je radnik i kao ostavio je zbog toga ručak. A šta nije vratno iza ručak? Ima dva krivica, ne sjedna. Dobro, dobro, dobro. Da znaš, ja tebi joj kažem, ne boli u... Meni je Miki rekao tako da ja ljudima dam da jedu. Što ne bi znao? Nego ja ne mogu, meni se nemoća da je kada rekao, nemoj da jed, nemoj da uzimaš zup, znaš. Da, ali čovjek je ostavio zato što dolazi s posla, ne radi se... Da, ali ona ne jede, to ona će da jede to i to isto dođe. Pa kao Banet okretar, to nisu banetovani. Naravno. On će pravno da jede, brate, ne mogu ja da teram nikoga. Na silu. Sipaj se ovo što ne liju šta. Sad ću ja, znači,